kumovi, gospodin Parivodić sa svoje 3 dece. Naravno, supruga nije tu, jer je dvoje bolesno, ali dobro. Tu su moji prijatelji iz Zagreba, Darinka i njen Ramo, tako je. Tu su moji prijatelji sa Kipra. Jasmina, ustani Jasmina, onako si mala, ajde. I onako si mala. To je moja najmanja drugarica. Ali sa najvećim srcem. Neću da kažem sa najvećim grudima, ali sa najvećim srcem. Volimo se i družimo, evo, mnogo godina, deca nam se druže i vole. Tu je moja produkcija, Suzanin izbor. Evo, čak i čovek mora da snima, Marko. Mi se borimo svakodnevno, ali smo rešili da danas se malo opustimo i da eventualno samo napravimo par priloga sa ovog događaja. Čekaj, tu je moja familija. Tu je moja familija. Zlatko Vešlić, moj kum, kako niko nema, kao što je Zlatko Vešlić i njegova Sonja. I tu je njegov Vlada, sin sa svojom Irenom, suprugom. I ja moje deci uvek kažem, pošto je Zlatko jedan od najboljih ginekologa i akušera koju je Jugoslavija imala, ja kažem moje deci, nije vas rodila majka, rodio vas Zlatko Vešlić. To je stvarno istina. Da njega nije bilo, ne znam šta bi bilo. Tu je moj Vanja Bulić. Žao mi je što mnogi ljudi nisu došli zbog prehlade i virusa. Njegova Slađa nije tu danas sa nama. A šteta, inače, moj Simo se pali na tvoju Slađu stalno. I uvek govori, ja, što je lepa žena, što je lepa žena. Još jedna iz 4.5, to je Dragana Andrejević, supruga, ona je udajom ušla u Andrejević porodicu, čuvenih zlatara, koji se decenijama bave tim divnim zanatom. I mi smo se uvek čudili kao, šta je mi suda za zlatara, kako smo bili glupi i naivni. Tu je gospodin Vladimir Panajotović, ustani da te vide. Panajotović. Nisi ni najviši danas, ali tu si negde. Panajotović, naravno, jedno prezime koje ukazuje na poreklo iz Pirota. I zato smo se mi sprijateljili, njegov deda je bio Piroćanac, moj deda je bio Piroćanac, njegov deda je počeo da se bavi proizvodnjom vina, moj deda Jova takođe, i mi ćemo danas piti vina Panajotović. I belo, i crno, kasnije i desertno vino. I on je došao bez žene, ja stvarno ne znam šta je ovo. Čuje ti me zgodne drugarice, pa eto sad izvoli sedi. Hvala ti na svemu. Tu su moje drugarice, doktorka Parabit, koja mi je pomogla na najstrašnijem dočeku nove godine u Barceloni, u hotelu Ritz. Da nije nje bilo, ja ne znam šta bi se sa mnom desilo. Tu je Maja Raković, najslušaniji radio u zemlji Srbiji, Naksi radio. Tu je moja Zorana Šulc, moja sestra po uverenju. Natalija Zdrelec, ti si mi sestra. Ali Zoranu duže znam. Tu je Ivan Golušin koji uvek pročita naše knjige i kaže da li su dobre ili ne. Kaže ovo može, ovo ne može. Ovde su dve lepotice naše televizije, Vesna Dedić i Sanja Marinković. Gde je aplauz za dve najlepše devojke? Tako, malo imaju more, znaš, ali šta da se radi. Tu su moji saradnici Lili Drogerije, Nataša, koja je direktor marketinga, i Tanja, koja je direktor svega, jel? Nas tri jako lepo sarađujemo i lepo se slažemo. A tu su i moji kumovi, molim te, ustani kumo, moji kumovi iz Đale. Najbolja rakija koja se u mojoj kući pije, to je utornik rakija, koja je dobila ne zna koliko medalja, 20 garantovano. Tu je moja kumica
Kristina Milana, koju sam ja krstila, pa valjda će joj nešto to pomoći u životu, tu je Željko, došli su iz daleka, hvala vam. Hvala vam, uživajte. A s ove strane sedi moja familija, ali ne iz Pirota, nego iz Valjeva. Valjevska strana, moje sestre sa decom, sa unucima, moja tetka koja jako liči na moju mamu i koja je jedina ostala da nas podsjeća na tu generaciju Aleksića. Bile su najbolje ribe u Valjevu. I još jedan, pa ja imam puno kumova, vidiš, to je veliko bogatstvo. Biljana Jevtić i Aleksandar Ilić, ja sam njih venčala, krstila im sina i bila srećne ruke, jel' tako? Svaka čast. Hvala ti mnogo, kumo, nek si živa još mnogo godina i da slavimo i 90 i ovo. Pa hoćemo valjda. Tu su i naši prijatelji Lazarevići, Kovačići, Stefanovići. Vidjet ćete kako su divnu tortu doneli. Ovde su Teodora i njene drugarice i moje drugarice, Sanja Kurčubić. Ja, kako ti se ovim tvojim možem izlaziš na kraju? I Rašići sa našim priznakinjama, sa divnim sinovima Justinom i Lavom. I to je otprilike bilo sve. Stigla je i moja Živlina sa njenim delom. Onda znači možemo da počnemo. rođendan, ovo je rođendan njene katedrale. Prema tome, moj Simeon i Vanja Bulić i Čeda Marković i Bešlagić će pevati pesmu koju ja uvek pevam kada mi je lepo i kada sam srećna. A to je Samo jednom se ljubim.